prvo bih hteo da se odmah složim sa mojim kolegom da je ovo bila zaista jedna kvalitetna utakmica. Ja, kao i kolega, dolazi iz bosanskog ranga koji je ekvivalent Super Ligi. Ja sam bio dugo trener u Super Ligi. Ova utakmica danas uopšte nije zaostajala za kvalitetom za Super Ligu. I pored toga i Radnički iz Kragujevca i Pirot, po renomeu kluba po fudbalskoj tradiciji, sigurno zaslužuju mesto u elitnom rangu. Mi smo znali da je Kragujevac imao partiju pre tri dana, oni su se možda malo emotivno potrošili, pobedili su Grafičara na Marakani i znali smo ukoliko izdržimo do drugog poluvremena da možemo da imamo svoju šansu da napravimo dobar rezultat. Posle ove utakmice, znate, na osnovu video snimaka nikad ne može da se uverite u snagu tima, ali evo, mi smo do poslednjeg minuta patili i bila je utakmica neizvesna i bila je egal upravo zato što je Radnički iz Kragujevca jako kvalitetna ekipa, dobro vođena, taktički disciplinovana, sve onako kako treba da izgleda ekipa koja može da pobeđuje u kontinuitetu. Ja isto želim da napomenem da mi želimo da budemo isto tako kvalitetni, da imamo mnogo stvari koje u hodu treba da sređujemo. Ono što je bilo kako treba, osim tog samog početka utakmice, pristup Maka je bio jako dobar i oni su odbranili minimalno vodstvo, što je negde jako teško. Stalno čekate da probate da rešite utakmicu sa drugim golom, međutim on nije uspeo baš upravo zbog kvaliteta Kragujevca i nisu nam dozvolili da napravimo mnogo prilika, ne kao protiv Bačke, i ponavljam, više sam nego zadovoljan današnjom utakmicom. Stekao sam i taj utisak da su ipak, a to je, kažem, ono moje lično, da su naši igrači stalno bili tu negde na 40 metara od našeg gola, gde smo potisnuli protivnika i tako smo gotovo sve vreme držali ritam. Nije tajna, mi smo ekipa koja igra u srednjoj zoni i probamo da imamo tranzicije, ali imamo takav profil igrača. Ja sam u nekim drugim ekipama shodno profilu igrača igrao neke druge mehanizme, međutim ovo što je bilo dobro i što je prethodnik već Marko uradio zajedno sa Ćirom, to je nešto što nisam hteo da menjam i mi nastavljamo tako. Naravno, što bude odmicalo vreme i što se bude imali duže vremena da radimo, još ćemo nešto dodavati na to, ali mi smo otprilike ta ekipa koja igra u srednjem bloku.